da bi se vratili u dijalog. Ova kriza mora biti rešena onako kako... Ovdje da i vi vidite i gospodin Vučić, kome ću to rado da dam, šta je to dogovoreno 2. septembra u Briselu. Ovo je inače podeljeno pre 2 nedelje, dakle odmah kad se desilo u Skupštini Srbije. Da bi to bilo moguće, a pošto nemamo ni ugovor, a pošto nemamo ni projekat... To je današnja Srbija. Dakle, njemu ne odgovara da ode. Gde će da ode Fiat? U Poljsku? Pa tamo mora radnika da plati 1.500 €. Zašto je protraćeno za vreme Vučića skoro 2 milijarde evra na nameštene partijske tendere? 2 milijarde evra na partijske tendere, ljudi. I onda me neče... Pobeđivaćemo vas politikom, idejama, ljudima. Niste prvi ni poslednji koji nas pocenjuju. Nije ovaj narod koji on želi. Ono će jedan bolji novina. Ceo život sam bio protiv NATO pakta i uvek sam se zalagao protiv... Je simbol naprednjačke vlasti. Voz bez voznog reda i voz koji se ne zna gde će da stigne. Pošto nije stigao u Kosovsku. Ja sam Levica Srbije, by the way, tako da... Osjeti se to. Sad, pretpostavljam da je ovo za mene, a iako nije, ja sam uzao mikrofon. Šalim se. I reći će nam sutra, i doći će u vašu emisiju, reći ja nikad nisam bio za... Primetio da su i Hašim Tači i Edi Rama pokazali izuzetan senzibilitet prema osjećanjima Aleksandra Vučića u poslednje vreme. I gospodin Edi Rama... To je uništavanje Srbije i njene budućnosti. Potpuna beda, propast i nezaposlenost. Kao što verujem da isto i Republika... Ko uradi ovoj zemlji? Taj je uradio najveću stvar. Zato što će tad građani da vrate poverenje u sopstvenu državu koja je proterana iz Srbije.